Dom zdravlja će zbog božićnih praznika 7. januara organizovati rad u zdravstvenoj stanici broj 4 od 7 do 20 časova. Isto radno vreme, takođe u ambulanti broj 4, imaće služba opšte medicine i za zdravstvenu zaštitu školske dece i omladine. Od 7 do 20 dežuraće i služba za zdravstvenu zaštitu predškolske dece i služba kućnog lečenja. Polivalentna patronažna služba radiće u ponedeljak od 7 do 14 časova, ambulanta u Stragarima od 7 do 12, a od 12 do 14 biće na terenu. Hitna i urgentna služba neprekidno dežuraju. Dežurna je apoteka Bubanj i ona će raditi uobičajeno 24 sata. Na Badnji dan i na Božić apoteke 1. maj i 29. novembar radit će od 8 do 17 časova, Šumadija od 9 do 17 časova, a Avala i Stanovo od 18 do 13 časova. Za 6. januar važit će nedeljni, odnosno praznični red vožnje, a bit će održani svi polasci zaključno sa 18 časova. Na Božić 7. januara neće biti javnog gradskog prevoza. Pošte će sutra raditi do 17 časova, dok će u ponedeljak biti zatvorene. Prodajni objekti Trnave na Badnji dan će biti otvoreni od 7 do 19, a na Božić od 13 do 16 časova. Ostali tržni centri i megamarketi na Badnji dan rade do 18 časova, dok na Božić neće raditi. Shopping centar Kragujevac Plaza će 6. januara biti otvoren od 10 do 18 časova, dok 7. januara neće raditi.